Telo BM 83 godine pronađeno je jutros u njenoj kući u Apatinu, policija obavestila komšinica. Policija još uvek obavlja uviđaj u kući u kojoj je danas pronađeno telo žene u Apatinu. Sumnja se da je nesrećna žena bila žrtva razbojništva jer je u kući sve razbacano, ali i da zločin dogodio jutros, rekao je izvor upoznat sa slučajem. Telo BM pronašla je komšinica koja je, kako se pretpostavlja, došla na kafu ili da proveri šta se sa njom dešava jer se nisu čule ni videle, što im inače bio običaj, objasnio je sagovornik beogradskog medija i dodao da je žena, pored toga što je pronašla telo, primetila da su sve stvari razbacane u kući. Kako je naveo, žena je odmah obavestila policiju koja je ubrzo stigla na mesto zločina. Inače, kako smo ranije objavili, starica je živela u kući sa unukom, koja je rano jutros otišla na posao, a zločin se dogodio u ranim prepodnevnim satima. Zbog toga postoje neke pretpostavke da je starica poznavala ubicu i da je bio upućen u životne navike ove porodice, ali to je samo pretpostavka, kaže izvor.